Izgradnja akumulacije na Garašima počela je pre ravno pola veka, zajedno sa njom počela izgradnja Garaškog mosta u obilasku i radova, kapitalnih radova na izgradnji i rekonstrukciji cevovoda Kačar Garaš i u obilasku smo sa predsednikom opštine Bojanom Radovićem, pa mnogo toga lepog imate da saopštite Aranđelovčanima. Kada smo pomenuli most na Garašima, ono što svakako sve zanima, to je kada će početi rekonstrukcija. Evo, obišli ste i radove na cevovodu, šta to sve lepo imate da donesete Aranđelovčani? Kad je u pitanju most preko Garaša, moram da obradujem sve naše sugrađane Aranđelovčani i naravno meštane Bosute, Jelovik i Garaši, da je objavljen tender, da je 7. novembra otvaranje, da su Putevi Srbije investitor i da je vrednost radova sa PDV-om negde oko 160 miliona dinara. Ono što je jako bitno da naši sugrađani znaju, kao što ste spomenuli, pre znači pola veka kada je rađena i brana i most, ono što možda tada nije urađeno, a ne možemo da zamerimo, takve su bile okolnosti, takve je bilo vreme, da mnogo toga nema upotrebnu dozvolu, da most čak je imao problema i sa imovinom, da su se most, odnosno prelaz mosta preko parcela nije bio regulisan, to su bile znači privatne parcele, ni do, da kažem, do pre par meseci to nije bilo regulisano, mi smo uspeli da regulišemo imovinu, to je bila obaveza lokalne samouprave pre početka projekta da se reguliše imovina, dobili smo saglasnost i ovim prilikom zahvaljujem se svim vlasnicima kojih je bilo preko 15, zahvaljujem se što su nam potpisali tu saglasnost, odobrili izradu projekta. Projekat je radilo ministarstvo, naravno sa saradnjom lokalne samouprave, završen je projekat, urađeni su predmeri i predračun i kao što sam rekao, objavljen je tender, otvaranje će biti 7. novembra, da ćemo najzad dobiti izvođača za rekonstrukciju mosta u Garašima i uporedo sa tim projektom, koji je izuzetno važan, kažem, 160 miliona dinara je njegova vrednost, mi ćemo iz naših sredstava raditi i projekat završetka puta Jelovik-Vukasovci, ili kako to meštani zovu popularno Bobovik. Završit ćemo taj put kako bi imali i tu alternativu. Uskoro se završava i tender kad je u pitanju asfaltiranje iz lokalnog budžeta, tako da ćemo moći da, kažem, uradimo tih nekih kilometar koliko nam je neophodno da spojimo Jelovik i Vukasovci i da najzad imamo još jednu trasu koju će koristiti ovde meštani dok se bude radio most. Ja se nadam da će most da se završi u tom roku od 3 meseca, a sa druge strane, dobar je prizor i kad vidimo puno jezero, negde oko 1,44 m, ono sada je ispod maksimuma, ali ono što je jako bitno, to je ono što smo obišli, a to su cevi, odnosno izgradnje i rekonstrukcija cevovoda Kačer Garaši u dužini od 7 km, mi smo negde već na pola kilometra, 500 metara i znači očekuje nas još puno, puno posla. Kad smo pogledali radove na spajanju tih cevovoda, interesantno je da var jedan između dve cevi traje oko 2 sata, znači, a da ne pričamo o iskopu, da ne pričamo o tome što prolazimo preko 150 parcela, znači jedan izuzetno tehnički komplikovan i težak i složen projekat koji će obezbediti da jezero uvek ovako izgleda svakoga meseca, cele godine, da uvek bude puno, da možemo više, ono što sam pričao što je važno, da možemo u toku godine da ga ispraznimo do jednog nivoa, ne plašeći se da ćemo sledeće godine u potpunosti da ga napunimo i tako stalno vršimo osvežavanje, produvavanje, znači svežim vazduhom, kako se to tehnički naziva aeracija, ono što je jako bitno kako bismo dobili što bolji kvalitet vode u jezeru, ove sirove vode, pa će naša fabrika koju smo završili 2014. mnogo lakše da obradi tu sirovu vodu i da do naših sugrađana dođe voda ispravnog kvaliteta i u dovoljnim količinama. Takođe moram da pohvalim javno-komunalno preduzeće Bukulja. Zaista imamo izuzetno dobru saradnju i moram da pohvalim ovog puta direktora Milana Jaćimovića koji se zaista trudi sa svojim tehničkim osobljem da što bolje sprovede ovaj veliki projekat, a sa druge strane videli smo da oni rade svakodnevne poslove, izgradnju kanalizacije u Kolubarskoj,
ulici u dužini od 630 metara, da će preko 50 kuća dobiti, znači, kanalizaciju, priključiti se na taj novi kolektor, a kažem, uporedo sa svim tim poslovima tekućim, oni rade jedan ovako veliki složen posao, pomažu, daju nadzor, tu su prisutni, kontrolišu tehnički, oni su uradili projekat, njihovi inženjeri. Izuzetno jedna dobra saradnja između i komunikacija između opštine i komunalnog, i to je ono možda što je nedostajalo u svih proteklih 50 godina. Zato se tako nije radilo, zato se nije toliko gradilo kad je u pitanju infrastruktura vezana za vodovod, za kanalizaciju. Znate da smo vodovod uradili i u Venčanima, radimo sad i u Tuležima, krenuli smo i ovde u Garašima, pravimo ugovore i za Bosutu i za Jelovik. Stari cevovod ćemo koristiti za provlačenje, ovaj FI 315 koji menjamo, koristit ćemo za provlačenje cevi za taj primarni vod koji će ići ka Jeloviku, Garašima i Bosuti. I ta saradnja, kažem, ne bi bila moguća da, odnosno i ta rekonstrukcija ne bi bila moguća i toliko kilometara izrađenih linija da nema dobre saradnje između komunalnog i opštine, i to je ono što je bitno kad imate jednu stabilnu vlast i kad imate upodobljene funkcije, kako na lokalnom nivou, tako i na republici, možete da radite ovakve jedne rekonstrukcije i možete da ovoliko ulažete. I znate da smo puno uložili zajedno sa našim javnim komunalnim preduzećem Bukulja, uložili smo puno i u mehanizaciju, ojačali ga, osposobili, i nadam se da ćemo zajedno izgurati jedan ovako veliki projekat i da će se nas, i kao što mi govorimo o 75. da će i neko od 2023. i 4. govoriti kako je tada urađen taj jedan veliki projekat koji je planiran pre više decenija, moram da kažem, ali jednostavno nije bilo resursa, nije bilo snage, nije bilo ni dobre, dovoljne komunikacije da se to sprovede svih ovih godina. Eto, sada imamo, ja kažem više puta, ponavljam tu reč, istorijsku šansu da završimo taj veliki projekat i da najzad, kažem, ne brinemo da li će jezero biti ispod nivoa 5, 6, 7, 8 metara i da moramo da čekamo kiše, padavine i tako dalje, nego ćemo sami prepumpavanjem iz rečice Kačer u mnogo većim količinama nego da se sada puniti jezero onoliko koliko procenimo da je neophodno za tu tekuću godinu. Evo, kapitalni projekat svakako u ovoj godini sa delimičnim rešavanjem problema vodosnabdevanja krenulo se još krajem 2020. kada se krenulo sa prepumpavanjem sirove vode iz Kačara, pa da ne čekamo, kao što ste rekli, velike kiše, kao što se to desilo na sreću ove godine. Pomenuli ste selo Tulež i do tamo stiže vodovodna linija, bez obzira što je udaljeno, eto, 30 km, svi građani opštine Aranđelovac nemaju razloga za brigu da će do njihovih časama stići kvalitetna voda. Naravno, kažem, kad imamo puno jezero, možemo da snabdevamo sve naše sugrađane. Brana nije planirana za sela. I to treba da znaju svi naši sugrađani. Ona je planirana za uže jezgro grada, odnosno jezero akumulacija Garaši, za uže jezgro grada i za jedan deo prigrada. Mi na ovaj način, pored toga što smo već krenuli u širenje vodovodnih mreža, vodovodne mreže, znači do svakog našeg sugrađanina, do svakog stanovnika opštine Aranđelovac, ma gde on bio, smo istovremeno, kažem, planirali ovaj veliki projekat, jer samo tako možemo da obezbedimo dovoljno količine vode. Ako, kažem, uradimo ovaj projekat i jezero bude uvek dovoljno puno, mi možemo na taj način da obezbedimo do svakog, čak i najudaljenijeg sela, kao što ste rekli, tu ulaži oko 30 km ili ovde 16-17 km do zadnjeg sela preko mosta Garaši, možemo da obezbedimo dovoljno količina vode. I ono što je jako bitno, što još jednom napominjem, nije samo stvar u količinama vode, stvar je da svaki godine osvežavate jezero, da ne dozvoljavate da padate do nekog nivoa 12-13 metara blizu zadnjeg usisa. Morate da punite jezero kako biste imali svežiju vodu, jer kada pada nivo jezera, to je ono što je opšte hemijski poznato, smanjuje se koncentracija, a samim tim, smanjuje se količina vode, a samim tim povećava se koncentracija onih supstanci koje nisu dobre za našu vodu, i tako imamo veliki problem da se ta voda kasnije preradi u našoj
fabrici za preradu vode. Dinamika radova sigurno će zavisiti od vremenskih uslova. Javno komunalno preduzeće nadzire radove i uzelo je učešće jednim delom u izvođenju radova. Ko je glavni izvođač i kada je planirano da radovi budu gotovi? Ono što je dobro da su domaći izvođači u konzorcijumu, izvođači i proizvođač cevi Peštan preko tih lokalnih firmi. Znači, domaće su cevi, armirane, videli ste, domaći su izvođači, tako da ja se nadam da ćemo zajedno sa njima i sa javno-komunalnim preduzećem Bukulja i naravno ono što nam je najvažnije, što više puta napominjem, uz saradnju meštana kroz čije parcele prolazimo, odgovornost, njihovu svest da ćemo tako napuniti jezero, da će tako i oni imati dovoljno vode i da će ta mreža stići do njih kasnije, jer ćemo osloboditi cevovod koji je do sada korišćen za prepumpavanje Fi 315, sada stavljamo Fi 560, da ćemo što pre da završimo, teško je govoriti o rokovima, rok je da se to u sledećoj godini završi. Evo kažem, već smo na pola kilometra, ide brzo tamo da nemamo problema. Imali smo neke najave da će biti opstrukcije, međutim vidimo da se i to u hodu rešava. Svima u interesu da imamo puno jezera i svima u interesu da dobije priključak, odnosno da dobije vodu do svoje kuće, ma gde bio, tako da kažem, pozivam, apelujem na svih naših sugrađana da obezbedimo prohodno svuda da je to potrebno. Naravno, oni će za uzvrat dobiti određenu uslugu, a kažem, svi građani dobit će dovoljnu količinu ispravne vode. Vrednost projekta izgradnje i rekonstrukcije cevovoda sirove vode od vodozahvata na reci Kačar do jezera Garaši je oko 2,5 miliona evra, finansira se delom iz lokalnog budžeta, a delom iz kreditnog zaduživanja.